Za kratko vreme uživaćemo u dva praznika, verski Uskrs i državni 1. maj, praznik rada, pa će biti izmenjeno radno vreme, ali i neradnih dana. Uskršnji praznici su Veliki petak, Velika subota, Vaskrs, Vaskrsni ponedeljak, a crveno slovo je i Vaskrsni utorak. Za razliku od prethodnih godina, retko ko će uspeti da spoji Uskrs sa praznikom rada, koji pada u ponedeljak i utorak, dakle 1. i 2. maja. Radno vreme trgovinskih i ugostiteljskih objekata bit će izmenjeno. Po tradiciji, na Veliki petak radno vreme će biti skraćeno. U subotu će biti uglavnom sve redovno, a na dan Uskrsa, u nedelju 16. aprila, skoro svi trgovinski i ugostiteljski objekti bit će zatvoreni. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj bit će organizovana dežurstva. Odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće 14., 15. i 17. aprila, od 8 do 14 časova. Dežurna pedijatrija biće u Staroj Pazovi i radit će od 8 do 14 časova. Covid ambulanta će također raditi od 8 do 14 časova. Laboratorija za potrebe Covid ambulante dežuraće od 7 do 10.30. Tokom praznika radit će apoteka u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Na dan Uskrsa opšta medicina dežura od 8 do 12 časova u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Starim Banovcima sa apotekom u Staroj Pazovi. Pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 časa u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza radi u ustaljenom radnom vremenu. Javno-komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće u mestima koje su predviđena rasporedom za pomenute dane. Dežurne službe prazniće samo velike kontejnere. Pijace u Staroj i Novoj Pazovi neće raditi u nedelju. Sahrana neće biti do ponedeljka. Za vreme praznika parkiranje u Staroj Pazovi se neće naplaćivati. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi za Uskrs. Dežurnu službu u slučaju nekog kvara možete pozvati na broj telefona 310 330. Lasta će putnike tokom uskršnjih praznika prevoziti po nedeljnom rasporedu polazaka od petka do ponedeljka. Tokom uskršnjih praznika od petka 14. do ponedeljka 17. aprila filijale brojnih banaka neće raditi. Podsećamo vas da su usluge elektronskog bankarstva na raspolaganju 24 časa. U toku je prolećni raspust koji traje do kraja vaskršnjih praznika. Prvi školski dan je, dakle, sreda 19. april 2023. godine. Podsećamo, do kraja godine, posle praznika rada, ostaje još samo jedan državni praznik, Dan primirja u Prvom svetskom ratu, 11. novembar, koji ove godine spada u petak i vodi se pod neradne dane.